Dobri ljudi, dobar vam dan. Kako ste mi, lutke moje? Jel ste mi dobro? Kako ide život? Šta ste mi? Danas je 29. jun. Miloš i ja smo u kolima, u njegovoj koči, kao što znate. I krećemo lagano na aerodrom, jer ja sutra imam koncert u Minhenu. Ovo je prvi vlog nakon finala Zvezdi Granda. Ovom prilikom želim da čestitam Đoletu, želim da čestitam Slavici. Hoću da kažem da, pošto nisam ništa to komentarisala, pitali su mi, stvarno nisam. Bila sam jako umorna, jako sam bila srećna što smo došli do kraja, što se sezona uspešno završila bez obzira na rezultat, jer negde ono, da, znate da ja volim i da smatram da je to takmičenje, zato se i zove se takmičenjem. Međutim, moram kažem nešto pošteno. Pa onako sad već pošteno, skroz pošteno. Po meni i za mene i po nekom mom ukusu, poznavanju muzike, ovoga posla i svega, za mene je apsolutno otkrovenje, i ne samo otkrovenje, već negde i apsolutni pobednik, Ksenija Tanu, iza nje Martina. Što se tiče ostalih timova, Petar mi je bio strava, koji je bio kod Cece, Dženan mi je bio strava, koji je bio kod Đoleta. Ali eto, što se mog tima tiče, ove dve devojke su me stvarno iznenadile i one zaista zaslužuju, ali zaista zaslužuju sve. Veliki broj vas negoduje rezultate, i ono što mi se ne dopada, i što mislim da je potpuno pogrešno, su oni komentari koje pišete na temu pobednice, pobednika, šta god. Nemojte to raditi, jer je to naprosto nije lepo, nije vaspitano, nije okej, nije fair, nije ništa, tako da to je baš don't do that. A broj 2, znate da ja uvek i zauvek pozdravljam odluku naroda, kako neko glasa, ja to pozdravim i kažem super. Tako da to toplo savjetujem i vama. Ali, pod brojem 3, ono o čemu sam počela intenzivno da razmišljam i donela sam jedan vrlo, vrlo logičan, rekla bih, zaključak. U finalu takmičenja, ne bira se najbolji. Publika nužno ne glasa za najbolje. A svi mi koji imamo oči, uši, sluh, nešto vidimo, jel te, osjećamo, prepoznajemo, kada je neko drugačiji i kada se iz tog niza izdvaja. Dakle, pod brojem 3 bi moglo da bude pitanje koliko je okej to što u jednom takmičenju, kada dođemo do finala i kada se vrlo precizno vidi razlika nekakva, mi kolektivno ne biramo najboljeg, već do tog momenta prestaje da bude muzičko takmičenje i onda se u tom trenutku, kreće nadmetanje država između svojih predstavnika. To je nešto, eventualno i neka tema koju bi mogli da otvorimo i da naprosto pričamo na tu temu, zato što sad ću ja za mojega, sad ću ja za moju, sad ćeš ti za ovo, sad ću ja za ono. Ne znam da li je to ispravno ili nije, ja možda bih naravno glasala za nekog mog, naravno, ali isto tako, po primjeru, ne znam, Eurovizije, ovoga ili onoga, apsolutno imam nekog svog favorita koji naravno ne dolazi iz moje zemlje, komšijski ili bilo koje druge ili treće. Mislim da je nakon mnogo, mnogo, mnogo godina vreme da se u tom sistemu nešto promeni. Jer je potpuno besmisleno. To je moje iskreno mišljenje, ja ne znam da li će se produkcija i da li će se vlasnici formata sa mnom složiti ili ne, ali ja pravo na mišljenje imam i to mišljenje ne može da mi oduzme niko. Tako da mislim da je krajnje vreme da se nađe način, kako se zapravo bira prava Zvezda Granda. Toliko o Zvezdama Granda, još jedan put, Ksenija, Martina, Amna, Maja, Hamza, I love you, bili ste fantastični. Tu sam za sve vas i to bi bilo to. Idemo dalje. Miloš i ja se vozimo prema aerodromu. Ja idem u Minhen. Sutra imam koncert u Minhenu koji je rasprodat u najrekordniji mogući rokovima. Na tome vam beskreno hvala. U Minhenu nisam pevala 7-8 godina. To me baš raduje. Tako da, Munich, let's go! Znači, imam da izjavim dve stvari, da znate, danas je 29. jun i znate da su ono haosi na aerodromu. Mogu da kažem dve stvari. Konačno, nakon ne znam koliko, imamo prilaz i mogućnost da priđemo automobilom i prevozom do zgrade. Znači, ne moramo tamo da lupamo
noge i štikle i flekice da otpadaju. Tako da, Bože, divno, divno, divno gledana. Drugo, nikad brže nisam prošla sve ove kontrole koje jesam. Istini za volju, koristeći Priority Lane, ali meni danas barem, ovo ne izgleda tako tragično. Sigurno sam da je pre par dana bilo, ali rekla bih da se nekakav red uspostavio i da Beograd počinje da ima lagano jedan jako, potencijalno jako lep aerodrom. Tako da nadam se da samo neće trebati još 16 godina da se do kraja završi. Ali meni se sviđa i ja sam prošla jako brzo i zadovoljna sam. Ja se trenutno nalazim u business lounge-u. E sad, na beogradskom aerodromu ima dva business lounge-a. Jedan je Air Serbia Premium. Dobro, Bolognese. I drugi je onaj stari koji imamo već ne znam koliko decenija. Tamo, ja danas letim Lufthansom. Taj stari koristi Lufthansa, Austrian, Swiss i tako dalje. A ovaj Air Serbia koristi, rekla bih, Air Serbia, Turkish, Fly Dubai i tako. Međutim, da znate, postoje mogućnost da ono plaćate per day, per hour, pa 3 sata, pa sata, blablabla. Pričam nikom, ovdje sede neki ljudi pored mene. Ili, ne znam da li ste za to čuli, to je aplikacija koja se zove Priority Pass. Ako imate Priority Pass i plaćate svoj godišnji membership, imate pristup svim business lounge-ovima na svetu i onda samo plaćate neki dodatni dnevni ekstra fee. Tako da u ovom trenutku ja sam iskoristila moj Priority Pass. 7 days since she left, I'm still amazed the way she dressed, I mean woof, the way she smelled, made my every cell scream rump, bump, bump, bump. O, narode, evo me, stigla sam u hotel, smestila se, sve super. Sada spavam u Minhenu, uvijek spavam u jednom hotelu, istom hotelu koji se zove Sofitel. Kratki room tour, ajde vidimo gdje su me smestili ovaj put. Dobro. Dobro. Nice. Very, very nice. Evo imamo ovamo što je. Dobro. To bi vam bilo to. Ja ću možda čak sada i da izađem samo da prošetam, da napravim jedan krug, malkice da izmorim noge, onda se vraćam u hotel, tuširanje, sova, večera, to bi bilo to. Ajmo! Nego što sam proverila šta od klope stižu room service, odustala sam zato što je izbor onako poprilično smanjen u odnosu na ovo, čega se barem sećam da je bilo u ovoj brazeriji dole. U restoranu, tako da ajmo lagano dole da vidimo šta ćemo da večeramo. Evo ga jelovnik. Nisam uopšte nešto zadovoljna. Nisam zadovoljna. Ranije je jelovnik bio veći. Tako da, okej, okay, ima ta riba koja je super. I ima taj steak koji je super. Ali idem da izađem malo ispred da vidim šta je nezanimljivo. Imam da primetim i da konstatujem, malkice mi ovaj Minhen prljav. Malkice nije isto bio ovako prljav, ne znam šta se dešava. Ali dobro, ali mi je lepo. Šta ja znam, meni je lepo da god od, budal. To su Marokanci, tamo su Afganistanci, jer vi meni verujete, dakle da sam u ovoj kratkoj šetnji do sada vidjela ne znam koliko restorana Maroko i Afganistan. Sad, na primjer, mene ovaj market zanima šta u njemu ima, ali on ne radi. Pošto nije evropski levi, jedno vidim baklavu. Zakasnila sam. Uglavnom, našla sam jednu malenu prodavničicu, čisto da se opskrbim ono što mi treba, što volim da konzumiram uveče. Razume se, od slatkiša. A sada idem da večeram. Da nađem nešto, da pojedem. Kladionica. Kabul market, show, ovaj grad je postao show. Sela sam u istu jednu pizzeriju u kojoj sam sedala pre mnogo godina. Sad, da li će biti dobro ili neće, nije ni važno, samo da ne dobijem salmonelu, sve ostalo je okej. Okay. A možda i ne izgleda tako loš, ajde da probamo. Hvala.
Dobra pića. Nešto sad radišam. Neko bi se sad na mom mestu ganjao po ne znam ti ni ja kakvim i koliko fancy restoranima, organizatore maltretirao da donose ptičje mleko. Zašto? Ču gleda šetam. Sama sa sobom. Da jedem moju picu. Mislim, okej. Okay. To u ovom mom svetu možda i ne bi trebalo tako, jer jel te trebala što više da izvoljevam i što više da budem razmažena i da zahtevam ne znam ti ni ja šta. Ali ja to apsolutno ne želim, ne pada mi na pamet. Želim za ovog da šetam sama i da budem slobodna. I da sedim u sred Minhena u najglupnijem restoranu, verovatno ikada, gledam moju picu. That makes me happy. Gledam. Gde si? Ćao. Ja sam jela, imaće i šta ovaj cuko da jede, i ova žena, hitno u hotel. U stvari hoću da poludim što ne mogu da nađem seriju da gledam neku na Netflixu, da poludim od nje i da poželim da ne radim ništa osim da samo idem s kreveta na krevet i da gledam seriju. Nešto mi se ništa ne sviđa, ako ima neki predlog, pišite dole. Sweating to the song, you were lurking all along, even touch your ding dong, right? So tell me what's in your face, plants, when you put your hands in her pants. Sofitel, zato što je hotel koji ima najljepši miris na svetu, svoj, koji koristi. Milina? Zašto još? Volim Sofitel. My bed. Opcija gde možete da odaberete između 1, 2, 3, 4, 5, 6 jastuka. Šest jastuka i spavate ko čovek. Uglavnom postoje kontakt, comfort, bla bla bla, da vas sad ne da vam imenom čitam. Ima one koji su perije, fluffy, ima oni koji su koji prate konture tela i tako dalje. Uglavnom ja, pošto sam poluinvalid, razume se, za mene ide ovaj ergo comfort. O, dobri narode, dobro jutro. Jel vi meni verujete da sam ja sinoć došla u sobu, istuširala se i zaspala u 12 sati? Pa to mi se nije desilo još od kad sam išla u školu. Tako da sam srećna, presrećna, spavala sam 12 sati. Sada je 13.30, probudila sam se u 11.50. Došla malo sebi, nisam ništa doručkovala, nešto ću sada napolje. Uglavnom, aparat ostavljam kod kuće jer ne mogu da mi to bude teret. Prelazimo na telefon i odoh napolje da se malo šetam Minhenom. Samo meni može da se desi da jednom u životu kada rešim da izađem iz hotelske sobe da prošetam, da se pokvari vreme, da padne temperatura za 14 stepeni, sada je 22. Ali i dalje neka omorina, tako da mislim da ova majica ima smisla. Ono što nema smisla je što pada kiša i što kisnem. Ne bi se vratila po kišobran sada, nema tih para. Neću da se istopim valjda. Šetam, šopingujem. Uglavnom, moj omiljeni brend Sandro, nešto sam malo tu kupila i šetam dalje. Sljedeća stanica je DM, jer mora da se kupi laki za kosu. Za koju kosu? Kad imam tri dlake na glavi. Obavila sam šetnju, boga mi, fino sam se našetala, svratila još i Diesel, što Diesel posjeduje jedan ultimativno udobni model džinsa, to sam uspela da nađem, pošto kod nas nisam. I sada idem da sedam da nešto doručkujem, a sada je 15.55. Ja ništa nisam jela. Remember stepping through the club, right? DJ only turned it up, right? She was working through the song, you were looking all along, even touch your ding dong, right? So tamo je napeto, znači sto, pošto je prazno, samo se vidi na terasi, na terasi je meni hladno, tako da... Sam za stolom jedan čovek sedi. Thank you. Ajde da probamo sushi. Dole mi lepo.
Nice, nice. Malo je možda malo mekan, ali je nice. Otvori mi svoja vrata. Ja sam čovjek koji kuca. Jesse, brato, što si radio danas? Vozio se u krug po Minhenu čitav dan. Majke ti. Majke, Minhen rade, Sav je izrovan. Tako da sam se čitav dan vozio i da upoznam Minhen, dobro. Dobro, dobro. Možda malo rikverc. Ja, okej, moment. Action. Vielen Dank. Poštovanje. Dobar dan svima. Ćao, Brane, si dobro. Poštovanje, bravo. Ljudi moji, znači ovako, svi vi koji budete gledali ovaj vlog iz Minhena sljedeće nedelje, želim da znate par stvari. Prva stvar je da sam ja bila na korak do nervnog sloma. I ja sad pod pretpostavkom da će se ovaj koncert održati, da će sve biti u redu, da ćemo svi živi i zdravi završiti ovaj dan, hoću da vam kažem da smo bili na korak da koncert otkažemo. Zato što ljudi koji rade tehniku ništa nisu uradili kako treba i ja ovim putem samo želim da se zahvalim mom bendu i Strahinji, mom Toncu, koji je imao nevjerovatnu količinu strpljenja da tu stvar, iole, pazi, ubit ćeš čoveka, evo, to je to, da stvar spoji, ne bi li stvar profunkcionisala. Ja sada, sad je 10 do 8, dvorana je trebala da bude otvorena u 7, od toga nema ništa, razume se. Tako da to vam je, ljudi moji, kasnilo zbog toga, ja sad idem do hotela samo na brzinu da se sredim i onda ću da se vratim. Sve pod pretpostavkom da ću živa i zdrava i u komadu stići, pošto me vozi jedan jako čudan čovjek. Koji se zove, kako se zove? Slobo. Zove se Slobo i Slobo je iz... Banja Luke. Iz Banja Luke, Pontić u ovaj dan dok Mare, sam... Mare, iskrećemo. Samo da stignemo, eto, samo da stignemo, Bože i Vasilije Ostroški i sile nebeske. Znači, ljudi, znate kad ono Marfi krene, kad krene Marfi, to se upravo dogodilo. Obaveštavam vas šta je bilo do kraja ovog dana, eto, šta da vam kažem. Narode, uspela sam da stignem. Da se spremim za koncert, trenutno je 20:20, za svega 15 minuta. Ono, ne stres, nego stres na maks. Bez obzira što sam se malo presmejala u kombiju sa onim ludim, ali predragim čovekom. U stvari mi uopšte nije smiješno i uopšte mi ništa nije zabavno. Ali da bi vam objasnila o čemu se zapravo radi, da bi se razumeli o čemu se zapravo radi. Znači, mi kada negdje nešto radimo, mi pošaljamo spisak opreme koja treba da nas sačeka. I ovaj put nas nije sačekalo ništa. I bili smo u laganom nervnom rastrojstvu i nešto smo na kraju uspjeli da uradimo, tako da otud kasnim ja, otud kasni sve, Bože moj. Zato sam sigurna da će koncert da bude strava, u stvari da ćete vi da se provedete strava. To obično na kraju bude tako, draga. Jesam ti nedostajala? Eto, puno. Eto, nije moglo brže. 20 minuta, top. Da imamo struju do kraja! Yeah!
E pa dobri ljudi, ovo je bio jedan mega koncert. Mega koncert. Beskreno vam hvala. Bilo je dosta tehničkih poteškoća, ali važno je da smo to sve na vreme sanirali. Hvala mom bendu, hvala mom Toncu, hvala ljudima iz moje ekipe što su imali strpljenja. A što se vas, ljudi, tiče, vi ste večeras mene ostavili bez teksta. Odakle god došli, kogod bili, šta god da radili, kojem god Bogu se molili, volim vas sve mega, mega, mega puno. Hitno idem da legnem da spavam jer sam preumorna. Još jedan put, Mihen, puno vam hvala. Puno vam hvala. Remember stepping through the club, right? Did you only turn it up, right? She was working through the song, you were looking all along, even touch your ding dong, right? Oho, ljudi, evo me. Stigla kući, trenutno je 17.45, malo sam umorna, ali se osjećam lepo, istovremeno, sumanuto, ali dobro. Šta želim da kažem? Želim da kažem da mi u Minhenu bilo fantastično i želim da se zahvalim svakoj osobi, ponaosob, i vama koji ste došli iz Minhena, a vama koji ste putovali i preko 600, 800 i do 1000 km da bi došli. Beskreno vam hvala, nadam se da ste se lepo proveli, da vam se put isplatio. Meni je bilo fantastično, rekla bih da je bilo i vama. Toliko za ovaj video, idem da se spremam, sutra imam probe, ide Banja Luka. Volim vas sve, vidimo se ponovo negde brzo. Bye!